učinimo. Gospodine Zelenoviću, evo, Pavle kaže, naivno ste možda verovali s ljudske strane u to da će vlast promeniti pristup u borbi protiv nasilja poslednjih meseci i da se to nije desilo. Kako biste onda sad vi objasnili zašto sada izbori, a ne zašto, na primjer, nisu ni ovi zahtevi iznad pre mesec dana, pre 2 meseca? Da li ste verovali da protesti možda mogu da izvrše pritisak dovoljan pa nisu izvršili, ili ste zaista verovali pripadnicima vlasti da će oni nešto učiniti pa nisu učinili? Pa, mislim da je Pavle jako lepo postavio tu stvar, ja bih dodao zapravo i nadovezao se na ovo što je Pavle rekao, sledeće 2 vrlo važne stvari. Prvo, mi smo imali građanske proteste i imali smo jedno snažno osjećanje da je sad takav trenutak da prosto niko ne može na njega da ostane nem. I da ovu stvar nećemo rešiti tako što ćemo se tući na ulici, nego tako što ćemo razgovarati i dijalogom naći izlaz iz te krize. Mi smo ti koji su tražili taj dijalog. Mi smo tražili debatu u parlamentu, mi smo tražili da se uspostavi nekakav elementarni red koji će nas uvesti u koliko toliko civilizovan život. Tako što će se ispuniti zahtevi protesta koje su svi građani koji su protestovali pozdravili u najširoj mogućoj podršci. Dakle, odgovornosti s jedne strane i s druge strane smanjenja tenzija i nasilja, mržnje i promocije mržnje u javnom prostoru kroz medijske izmene u medijskom sadržaju. A da li to sad znači... Dakle, to je ono što smo mi tražili i to je ono za što smo se mi borili. I borili smo se u parlamentu, kao što je rekao kolega Lutovac, i van parlamenta, ali smo dali šansu da se to desi. Prošlo je 4 meseca i to se nije desilo. A da li je to neuspeh protesta? Da li onda znači da se ta podrška zahtjevima smanjila? Da se razumemo, izbore su na početku, u maju mesecu, kada su se desili protesti, nudili upravo predstavnici vlasti, jer im je to tad bio zaklon od velikog pritiska građana i beg u nekakvo sigurno polje u kome će oni ponovo nešto raditi onako kako oni hoće. Mi smo tad rekli ne, ova stvar mora da se reši onako kako se ona inače rešava. I evo sada smo došli, nakon 4 meseca, u sledeću fazu. Ali evo, gospodine Grbović, evo vas da pitam, da li su sada vama izbori vama zaklon od toga što možda protesti nisu onako masovni kao što su bili u maju? Ne, apsolutno. To je jednostavno logična posledica nastavka jednog političkog procesa koji je započet u maju mesecu. Zaista mislim da bi u tom trenutku održavanje izbora predstavljalo banalizaciju problema u kom se mi nalazimo. I to bi bio pokušaj da se kroz neko strančarenje, kroz partikularne političke interese zamagli sva dubina krize u kojoj se Srbija i tada, a i sada nalazila. Mislim da bi održavanje izbora u takvoj atmosferi onemogućilo stvaranje širokog društvenog konsenzusa koji jeste stvoren i to jeste najveća tekovina ovih protesta o tome šta su problemi, o tome da se osvestimo u kakvoj zemlji živimo, do toga da dođe do jedne sveopšte mobilizacije građanstva, da dođe do jedne kohezije između, recimo, studenta i profesora, između građana i opozicije, između širokih društvenih slojeva, koji sada sa potpunom svešću idu u narednu fazu, a ta naredna faza treba da bude ispunjavanje ovih zahteva protesta. Dakle, ono što su do sada bili zahtevi, što ostaju zahtevi protesta, postaje vezivno tkivo i opozicije, i građana, i svih ljudi koji žele da se bore za promene i mi preuzimamo na sebe odgovornost i obavezu da te stvari zaista implementiramo. Dakle, nekoliko meseci je bilo potrebno da mi kao društvo utvrdimo šta je taj najmanji zajednički činilac koji sve nas povezuje, šta je naš motiv da bismo Srbiju menjali u kom pravcu i sada prosto idemo u susret ispunjenja. Evo, spomenuli ste odgovornost. Vi ste ti koji ste te zahteve formulisali. Kad kažem vi, mislim na taj proevropski deo opozicije, evo i vaše kolege koji su se sad obratile. Vi ste bili ti koji ste tehnički organizovali proteste. Sada vi kažete mi ćemo ispuniti zahteve i pozivamo da glasate za nas na izborima, dakle prvo da se raspišu izbori, da bismo mi ispunili te zahteve. I sada ako na tim izborima ne pobedite, kako ćete vi da podnesete odgovornost za to što ti zahtevi na kraju nisu ispunjeni niti protestima, niti pobedom na izborima? Dobro, ja mislim, ja i verujem da ćemo mi uspeti. Dakle, čitava postavka je tako planirana i dogovarana sa idejom da se uspe. A u to ne bismo verovali tek tako da prosto nemate 2.800.000 ljudi koji po svim istraživanjima kažu da su protesti utemeljeni i da niko ne želi da gleda realitije kao što su Zadruga ili evo sad Elita. I da svi su protiv onoga što se piše u tabloidima kao što su Kurir, Informer i Alo. I to podrška te vrste od građana koja dolazi sa ulice, koja prosto dolazi, ljudi vide kako to sve izgleda, nam uliva poverenje da je moguće napraviti tu značajnu promenu.
I naravno da je potrebno da se opozicija ujedini, da se ukrupni i to je ono upravo što mi evo sada i radimo i ova konferencija danas je najava našeg zajedničkog zahteva i naših zajedničkih akcija koji proizilaze iz tog zahteva kako bismo naterali vlast da dođemo do promene, će dovesti na kraju do toga da ćemo mi sutra imati bolju vlast koja će razumeti šta je odgovornost i koja će oterati mržnju i nasilje iz medija. I to je, verujem, da je nešto što može Dobro, da... ali evo, vaš kolega Borko Stefanović, on kaže, tražimo da se ispune nalazi misije OEBS-ODIR, Evropske komisije i Evropskog parlamenta, dakle, da se eliminiše pritisak na medije kroz rad REM-a i RTS-a, pritisak na zaposlene u javnim preduzećima i da dođe do uređenja izborne administracije, naročito izbornih spiskova. Ukoliko vi izbore tražite do kraja godine, da li zaista postoji dovoljan vremenski period da se ovi zahtevi ispune, čak i ukoliko postoji volja za tim? Ukoliko postoji volja, ja sam siguran da ti zahtevi mogu da se ispune u roku od 2 nedelje. Moram da priznam da sam skeptičan po pitanju postojanja volje od strane režima da se bilo šta menja, jer za njih ovo nije obična politička utakmica u kojoj neko pobeđuje, neko gubi, smenjuje se grupacije koje je na vlasti, koje je u opoziciji, menjuju svoje mesta u parlamentu, menjuju svoje vizure života. Dakle, ovo je za njih pitanje ostanka na slobodi, pitanje očuvanja ogromnog kapitala koji su stekli tokom svih ovih godina, tokom kojih su pljačkali i zarobljavali Srbiju, tako da moram da priznam da nisam optimista da će se to promeniti, ali ono što je naša odgovornost i što je naša obaveza jeste da se trudimo da promenu proizvedemo u okolnostima koje su u datom trenutku aktuelne. One su takve, nisam siguran da će se mnogo menjati na bolje, to su pravila igre pod kojima mi moramo da funkcionišemo i mi moramo, sportskim rečnikom rečeno, mi moramo njih da pobedimo na njihovom terenu. Postavili ste pitanje odgovornosti. Bavljenje politikom podrazumeva preuzimanje odgovornosti apsolutno svakog dana. Mi smo na to spremni, ali ne bih želeo sada da pričamo o svim negativnim scenarijima, zato što čini mi se negde da je to deo našeg mentaliteta. Mi nešto čak ni ne započnemo, a već razgovaramo o tome šta će biti kada se to ne desi. Pa dobro, ali evo već je započeta sledeća faza ove borbe zbog protesta koji... Pre nego što su protesti započeli, prva pitanja su bili, a šta ćete da uradite ako se ništa ne ispuni? Kada tražimo izbore, šta ćete da uradite kada izgubite? Pa znate, mislim, uvek možemo da budemo u toj defanzivnoj poziciji, pesimističkoj i da posle kažemo, eto, bili smo u pravu, ništa nije desilo. Dobro, vi ste sada u ofanzivnoj poziciji. Ako dođemo u tu poziciju, pa nećemo ni tada pobeći od vas i naravno da ćemo biti prvi na udaru i medija, i građana, i javnosti, što je potpuno normalno i prirodno, ali hajde dajte sada da pokušamo da uradimo nešto pozitivno za nas i da ne širimo negativnu energiju. Gospodine Zelenović, vi ste hteli nešto da kažete. U istraživanjima koje je radila CRTA sa protesta, čak 33% ljudi koji protestuju svake sedmice i dolaze na proteste i koji su najuporniji u svemu tome smatraju i uvereni su da vlast neće ispuniti zahteve protesta, ali ih to ne sprečava da izađu na ulicu. Takođe, oni smatraju uspehom i samo činjenica da se napravi jedna politička grupacija koja će sad moći da politički artikuliše sve te njihove zahteve. I mi smo samo uradili... Pričat ćemo o tom grupisanju, da. Ne, samo hoću da kažem, mi smo samo uradili ono što su građani od nas očekivali. Vi ste rekli nema izbornih uslova, odnosno oni nisu na onom nivou kom bi trebalo da budu, ali ima građana. Nisam to ja rekla, to je rekao gospodin Stefanović. Ne, ali tako je, nema uslova, ali ima građana i ovaj put, za razliku od prethodnih nekih izbora, ima građana na ulicama koji se ne mire više sa ovakvim životom. Oni žele prosto jedan uređen i civilizovan život. I ono što je dobra stvar, uz pomoć tih građana sada možemo da na dobar način zaista uđemo svi u to kako će ti izbori da izgledaju, kako ćemo da sačuvamo sva izborna mesta i sve izborne kutije i kako ćemo zajedno sa tim građanima da se izborimo za to. Ja verujem da kada postoji veliki broj građana na ulici, prosto RTS mora da počne da radi malo bolje svoj posao nego što ga sad radi, sad ga ne radi nikako. I isto tako i drugi mediji. Ja verujem da će u takvoj jednoj atmosferi sa građanima uz veliku podršku biti jako teško Vučiću da pokrade izbore. Što znači da će građani biti na ulici i dok traje kampanja? Iako se raspišu izbori, dakle, i dalje će se održavati protesti Srbije protiv nasilja? Postoji čvrsto uverenje svih i nas koji smo u organizaciji protesti s građana po ovih sad neki 20 gradova kojima se odvijaju protesti tokom nedelje i subotom u Beogradu, da mi sa protestima naravno nastavljamo i da će ova sad naša borba dalje nastaviti i kroz određene aktivnosti koje će se dešavati tako da mi podignemo i da podignemo broj ljudi koji dolaze na te proteste i s
jedne strane i s druge strane da najbolji mogući način dođemo do zajedničkog ostvarenja zahteva protesta. Jedan od tih mehanizama je i blokada parlamenta, odnosno današnje sednice Narodne skupštine koju smo čuli da je najavljena i eto možemo reći da je to jedna ofanzivna taktika, da nije defanzivna, kako ste vi, gospodine Grboviću, malo pre rekli, ali možete li da nam objasnite na koji način će sada funkcionisati ta blokada? Čuli smo da će to biti posle poslaničkih pitanja. Kako će se blokirati ova sednica? Pa prosto to ćete biti u prilici da vidite za nekih pola sata. Zna se da postoji nekoliko mehanizama na koji to može da se uradi, da je opozicija već i do sada uspevala sličnim akcijama da izdejstvuje određene pobede, poput recimo situacije kada je Aleksandar Martinović faktički izbačen sa sednice nakon njegovog sramotnog govora u Skupštini. Dakle, mi ćemo raditi ono što je u domenu nadležnosti i moći opozicije i ne idemo mi tamo da bismo blokirali penzionere, decu i majke da dobiju svoju pomoć. Mi idemo tamo da bismo blokirali dalje širenje nasilja u Srbiji, da bismo blokirali to da sutra opet neke majke plaču za svojom decom zato što ih je neko maltretirao ili tuku u školi zato što ih je negde ubijao. Dakle, mi imamo pravo, to je naše legitimno pravo kao opozicija da se bavimo obstrukcijom rada parlamenta. Dok se ne dobije datum održavanja izbora. Dok se ne dobije datum održavanja izbora i dok se ne dobije putokaz kako ćemo dovesti stanje u ovoj zemlji u neku normalnu fazu. Ono što nije legitimno jeste, na primjer, kada vladajuća većina vrši obstrukciju anketnog odbora koji pred 1. septembar treba da utvrdi činjenice i okolnosti koji su doveli do određenih tragedija i ono što je još važnije, da pruži preporuke kako da se takve tragedije ne ponove. Da pruži pažnju, odnosno pozornicu javnosti nekim ljudima iz sistema koji odgovorno i pošteno rade svoj posao, da nam kažu šta to recimo nekim procedurama ne valja, šta je to što njih sprečava da svoj posao rade još bolje, šta je to što mi treba da uradimo da bi tim ljudima bilo lakše i da bismo svi imali bolju i sigurnije okruženje za našu decu. To je nelegitimno, a obstrukcija rada parlamenta od strane opozicije je apsolutno legitimna. Počela je sednica, evo, gledaoci mogu da vide na ekranima sam početak sednice, ovo su verovatno poslanička pitanja. Sa time se počelo, nakon toga sledi blokada, kako su vaše kolege rekli. Međutim, evo, i Pavle je malo prispomenuo da ova blokada ne znači da će se oduzeti novac penzionerima, majkama, kako je to rekao gospodin Orlić malo pre u obraćanju javnosti, ali kako mislite da će takva vrsta izjava ili možda spinova u medijima uticati na vašu akciju? Kako će to prosto primiti građani koji će to da gledaju kada vide da vi sada ne dozvoljavate da Skupština radi zato što želite izbore? Pa, znate, mi ovom aktivnošću sada prvo ćemo iskoristiti tih sat vremena pre početka sednice, da kroz obaveštenja i pitanja objasnimo građanima zašto radimo to što radimo. Na kraju krajeva vlast je više puta objašnjavala i da to što mi blokiramo autoput, to blokiramo saobraćajnice po Srbiji i u gradovima, da je to takođe nekakva vrsta blokade građana koje to ne mogu zbog nas da stignu na posao ili gde god da su krenuli. Vlast ima svoj vid borbe, ovo je način na koji se opozicija bori, to je jedan vrlo legitiman način. On proizilazi iz očekivanja građana da mi uradimo nešto više od toga što su samo zahtevi za izbore. Zahtevi za izbore kao zahtevi jesu način da mi preuzmemo odgovornost i da ispunimo mi zahteve protesta umesto vlasti, ali oni nisu dovoljni. Mi kroz ove akcije hoćemo da pokažemo da smo spremni da uradimo i više od toga i ja verujem da je ovo dobar prvi korak. Tih će koraka biti još. Evo, pozvao je gospodin Lazović na presu, čuli ste, i u petak se ide na Pink. Sutra ćemo ići svi u sud, podržat ćemo ljude koji se bore za to da se izbore sa organizovanim kriminalom, dakle inspektore. Dakle, radit ćemo sve ono što inače treba da radi jedna ozbiljna organizovana opozicija, samo dobra vest je da ovaj put to radimo jako organizovano, dobro i da je ovo deo jednog plana, jednog šireg plana koji, verujemo, nas može dovesti do situacije da, verujte mi, posle 10 godina mi imamo prve prave parlamentarne izbore. Izbore na kojima ova vlast može da se pobedi.
I to je ono što mi sad, što je nekakva dodata vrednost na sve ovo. A na koji način mislite da će sada se održati prvi pravi parlamentarni izbori u odnosu na ove prethodne koji nisu bili pravi? Pa, da bi se oni desili, potrebno da se neke stvari urade na dobar način. Jednu od tih stvari smo evo sad kroz ovo ukrupnjavanje i uradili. Sljedeća stvar je da dobijemo najzad tu jednu važnu snagu kojom opozicija u Srbiji, proevropska opozicija u Srbiji, prosto može da dođe do većeg broja građana. I ovi protesti su upravo to doneli. Ona dolazi do većeg broja građana zato što sad u jednoj grupaciji imate i stranke i desnog centra, kao što imate i stranke levog centra, ali potpuno fokusirane na zahtjeve protesta. Zašto mi je važno da moram to da odgovorim? Dakle, kada imate takve organizacije, vi onda možete da dolazite do onih ljudi koji su sad nezadovoljni i Vučićem, ali su nezadovoljni i drugim strankama za koje su do sad glasali, sad sigurno neće glasati za njih, jer se prosto nisu iskazale u ovoj zajedničkoj borbi na protestima. Govorim prvenstveno o strankama desne. Tako, govorim o ovim strankama koje su dobile nagrade od vlasti, mačeve, sablje, koji su glasali za Gašića, koji nisu bili za smenu Vulina. Govorim o tim strankama. Te stranke će sada kroz jednu širu političku grupaciju imati za koga da glasaju. I ja verujem da mi možemo da dođemo do velikog broja ljudi do kojih ranije nismo mogli da dođemo u jednoj zajedničkoj borbi i da se prosto pojavi jedna politička grupacija koja ima nekako čvrsto i jasno opredeljenje i koja može da pobedi Vučića na izborima. I to je sad, taj naš plan ima nekakve svoje korake. Ovo je jedan u nizu koraka koji će se dešavati. Naravno ćemo svemu obaveštavati javnost i naše građane kako će se dešavati i davati dobre odgovore, pa i ovaj odgovor, na primjer, da mi nekog stopiramo. Samo da se, recimo, daću jedan primjer, da to oslikam. Dakle, poljoprivrednicima je bilo obećano 9.000 dinara po hektaru pre nekoliko meseci kad su bili protesti. Oni su na to pristali, išli su u vladu, a to potpiše, oni taj novac nisu dobili. Nisu ga dobili, znači oni su već jednom prevareni. I to što će se sad održati na prečac za vikend predlog novog rebalansa budžeta koji je stigao, na koji fiskalni savjet jedva da je stigao da da neko mišljenje, iako su prekršeni svi rokovi, pa počitajte samo ocenu fiskalnog savjeta. Znači, to nije dobro, to ne valja ništa. Ali to nećete moći da kažete zato što blokirate Mi ćemo to da objasnimo sad kad budemo, evo sad upravo kolega Lazović objašnjava, ja ću sad pravo iz vašeg studija pa ću ja da objasnim i sve moje kolege će da objasne i mi ćemo objasniti sve kako treba, a ćemo onda dalje kroz dnevne... Dobro, sad, gospodine Grboviću, još jedno pitanje vezano za ovu blokadu. Blokira se sednica, dakle, dok se ne dobije odgovor o raspisivanju vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora i tačan datum. Ali sa druge strane, vi sad to postavljate kao neki ultimativni zahtev, blokirate sednicu zbog toga, ali sa druge strane i sam predsjednik Vučić je u nekoliko navrata veoma skoro govorio o tome da će izbori biti raspisani, da će biti održani ili u naredna 3, 4, 5 meseci. Zašto vam je onda to... Zvuči kao da je to nešto što vlast nikada nije ni pominjala, što ne želi da prihvati, a oni su sami govorili o izborima. Pa, iz samog vašeg pitanja se može zaključiti zbog čega tražimo eksplicitno pominjanje datuma i obavezivanje. Zato što ta vrsta kalkulacije i cenjkanja možda će biti u decembru, možda će biti u martu, a možda i neće, možda će biti u aprilu. Dakle, mi smo samo ove godine imali bar jedno 7 najava održavanja izbora. Dakle, nama takva vrsta obećanja prosto ne znači ništa. Ovo je ozbiljan posao i zna se ko su ljudi koji treba da daju te odgovore. Kada je reč o raspisivanju beogradskih izbora, to čini Vladimir Orlić, ali ne na konferenciji za medije, već aktom predsjednika Narodne skupštine. Odnosno, pre toga neophodno da gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić podnese ostavku. I mi čekamo da se to desi. Isto kao što republičke izbore raspisuje predsjednik države. Dakle, mi očekujemo od njih da u svojstvu, odnosno kapacitetu svojih funkcija koje obnašaju, donesu takve odluke i da ih javno saopšte javnosti, a ne da se mi sada preko javnosti sa njima prepucamo i cenkamo da li će biti tad ili neće. Ono što je takođe smisao ovog zahteva jeste da se konačno razdvoje parlamentarni od lokalnih izbora. Dakle, ovo bi nas dovelo u situaciju da prvi put posle ne znam koliko godina, ja makar ne pamtim, imamo lokalne izbore koji će biti održani na način na koji treba da budu održani lokalni izbori. Sam bih se vratio kratko na pitanje koje ste malo prepostavili pre nego što ste razgovarali sa Nebojšom, a to je kako će, recimo, argumentacija koju vlast koristi sada i koja će sigurno dominirati u narativu televizijama sa nacionalnom frekvencijom uticati na građane, da mi sprečavamo ljude da dobiju određeni novac. Pa svako da će uticati, ali mi to ne možemo da sprečimo. Mi da sedimo
sada u Narodnoj skupštini i da je sve u najboljem redu, to ne znači da ne bismo bili demonizovani kao što smo bili. Dok se održavala sednice na kojoj smo mi svi sedeli, mi smo slušali od predstavnika vlasti kako smo naoružani do zuba i kako se spremamo da u subotu izvršimo državni udar i da ubijemo predsjednika. Dakle, vi ne možete prosto bilo šta da uradite. Mi da prestanemo da postojimo, oni će u uspomeni na nas pričati najgore, a ne o nama kao političkim akterima. Tako da to sigurno ne treba i ne sme da bude faktor koji je opredeljujući prilikom donošenja bilo kakvih odluka.